foruma posvećeno temama na koje niko niti hoće, niti ima odgovor, pa tako je i večerašnje jedno od tema bez odgovora, javno informisanje i fokus na lokalne medije, odnosno život i opstajanje u ovim teškim trenucima i prilično neuređenoj situaciji. Kao što sami znamo, imamo zakon o informisanju, medijsku strategiju koja bi mnogo toga trebalo da definiše, još uvek čekamo i sve je u nekoj fazi pripreme, pa upravo da i počne celu ovu priču. Evo, Nedim kao jedan od poznavalaca svega što se dešava po tom pitanju, kakva je trenutno situacija i gde se stalo sa tom medijskom strategijom i uopšte kakav je zakonski okvir trenutno koji ima po tvojoj proceni? Pa, kada se govori o nekoj medijskoj legislativi u Srbiji, to neprestano podsjeća na neki dan mrmota, zapravo na film dan mrmota, ako ste gledali, u kojem se jedan dan neprestano ponavlja dugi niz vremena. Tako da zapravo neke teme koje su aktualne još od početka 2000. godina pa do danas nisu zapravo razjašnjene. Posle jedno dve godine mukotrpnog procesa u kojem su učestvovali predstavnici vlasti, predstavnici novinarskih i medijskih udruženja, u septembru prošle godine usvojen je dokument koji se kolokvijalno zove medijska strategija, a zvanično se zove strategija razvoja informisanja na području Srbije od 2012. do 2016. godine. Ono što su glavni elementi te medijske strategije, što će svakako vama biti interesantno, jeste izlazak države iz vlasništva. Znači, država na bilo kom svom nivou ne može da bude vlasnik, odnosno osnivač medija. I druga vrlo bitna stvar jeste projektno finansiranje. Znači, da odustaje se od finansiranja medija kao medija, nego se finansiraju medijski sadržaj po jasno definisanom javnom interesu. Znači, posle dve godine dugog tog procesa i mnogobrojnih javnih rasprava, taj dokument je usvojen na telefonskoj sednici vlade Srbije, što je možda jedan od signala koliko je jedna od bitnih oblasti za evropske integracije Srbije bila bitna prethodnoj vlasti. Ono što zapravo zabrinjava jeste da i ova nova vlast posle maja, odnosno juna ove godine formirana, pokazuje takođe, ajde da neću reći loše namere, ali u svakom slučaju izuzetno visok stepen nekompetentnosti za medijske politike. Mi smo novinarska medijska udruženja, predstavnici nezavisnih institucija, javnih servisa i drugih nekih bitnih medijskih faktora. Imali smo sastanak u Aranđelovcu prošlog vikenda sa čelnicima novog ministarstva kulture i informisanja i ono što jeste zabrinjavajuće jeste da zapravo oni apsolutno nisu ni znali o čemu je reč, niti znaju koja su ključna pitanja koja more ovu našu medijsku scenu. Najavljeno je redefinisanje medijske strategije na pitanje šta oni pod tim podrazumevaju, pod tim terminom redefinisanje. Mi nismo dobili odgovor. Jedino što smo uspjeli da ih na neki način nateramo jeste da nam obećaju da će u roku od 15 dana izaći sa odgovorima na konkretne zahteve koje su UNS, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, ANEM, Lokal presi, Asocijacija medija, postavili vladi Srbija, to je da se odredi prema tim ključnim neuralgičnim tačkama medijske scene i medijske strategije, osim ovoga što sam nabrojao, znači povlačenje države iz vlasništva, tu su još projektno finansiranje medijskih sadržaja u skladu sa javnim interesom, to su još dva, naravno, bitna pitanja, odnosno tri bitna pitanja, to je položaj Tanjuga, koji predstavlja nelojalnu konkurenciju na tržištu novinskih agencija. Drugo, naravno, pitanje regionalni javni servisi koji su predviđeni u medijskoj strategiji, a koji nikada do kraja nije objašnjeno koje će njima biti formalno pravni status i kako će se finansirati. Treće pitanje je svakako
pitanje informisanja na jezicima nacionalnih manjina. Kao što lokalni i regionalni mediji, tako i ni mediji na jezicima nacionalnih manjina, zapravo moram to da kažem, niti ministarstvo, niti mnogim našim kolegama koji na neki način definišu medijske politike nisu bitne. Oni su uglavnom opterećeni tim velikim ono kao nacionalnim medijima i u principu ne shvataju specifičnost i težak položaj lokalnih i regionalnih medija, a i medija na jezicima nacionalnih manjina. Ukratko samo, da ne dužim, samo da završim, znači mi sad trenutno, poslije tih zapravo donošenja zakona o javnom informisanju, zakona o radio difuziji 2002. i 2003. godine, pa do danas mi imamo jednu te istu temu za razgovor i nikako da dobijemo odgovor na neka bitna pitanja. Sada ističe rok u nedelju, znači sledeću nedelju, da dobijemo odgovor od novog ministarstva kako je njihova politička odluka glede redefinisanja medijske strategije i usvajanje medijskih zakona koji treba da izađu iz akcijnog plana, pa ćemo vidjeti da li ćemo dobiti odgovor. Ja sam inače skeptičan, mislim da su se oni, narodski rečeno, zeznuli što su nam obećali, mislim da to neće, iako obećaju neće moći, iako se obećali neće moći da ispune, a iako su zaista bili iskreni, verovatno kad dođe do viših struktura vlasti shvatit će da je to mnogo kompleksnije i političko pitanje nego što da prevazilazi i moći ministarstva kulture i informisanja. Hvala. Upravo naveo si ove primere, znači to su regionalni javni servisi, da kažem, ta neka privatizacija medija koja nije završena, zatim imamo medije na jezicima nacionalnih manjina i sa svim tim se susreće Radio Sombor, pa da evo damo reč i Stipanu Beniću koji će ukratko opisati situaciju u Radio Somboru i kad vidimo šta je sve nerešeno, gde Radio Sombor sebe može tražiti u nekoj budućnosti. Hvala lepo, pozdravljam vas prvo sve i ovo se, nažalost, tako i završava kao naše međusobno ćaskanje, jer očigledno da smo najzainteresovaniji za našu sudbinu mi, pa tek onda ostali i pitanje u kolikoj meri. Radio Sombor je, najkraće rečeno, jedna od prvih žrtava loše privatizacije. Dakle, 2007. godine Radio Sombor je iz statusa javnog preduzeća privatizovan. Ta privatizacija je vrlo brzo, a po meni ipak presporo raskinuta, jer je upravo u tom periodu nastao najveći broj dugovanja prema zaposlenima, dakle, bivši vlasnici nisu nimalo ispunjavali svoje obaveze i ta se dubioza samo produbljivala, bilo je tu još nekoliko izgubljenih radnih sporova i to je dovoljno da dođete u jednom momentu na ivicu bankrota. Ja moram da budem iskren i da kažem da u poslednjih par godina grad Sombor, odnosno lokalne vlasti, imaju razumevanja za situaciju u Radio Somboru i da značajna budžetska sredstva Radio Sombor dobija kao sufinansiranje dela programskih sadržaja. Da nije toga, mi danas sigurno ne bismo imali Radio Sombor više kao firmu. Ono što je karakteristično za ovo o čemu je i Nedim govorio je da je u jednoj od verzija zakona o radiodifuziji, ne znam da li je ta verzija još uvek na snazi, jer ih je bilo nekih 7-8 u trenucima usvajanja, u jednoj od tih verzija se govorilo da će se od radiotelevizijske pretplate finansirati javni servis i da će deo te pretplate biti vraćan regionalnim i lokalnim javnim servisima. Međutim, onda nakon toga je usvojen zakon o javnom informisanju koji apsolutno ne predviđa ovakve vidove, dakle, ne predviđa lokalne i regionalne javne servise. Sad po strategiji koja je predložena i usvojena, na kojoj se ništa ne radi, ponovo vidimo da imamo tu mogućnost i mislim da apsolutno nije sporno, da apsolutno nisu sporna potreba za postojanjem ovakvih servisa, sporno je jedino finansiranje, vlasnički udeo i onaj ko će imati najveći uticaj na uređivačku politiku. Tu ne mora obavezno
da najveću prepreku predstavlja lokalna samouprava, pokrajina ili država, tu čak i privatni vlasnici, niko ne garantuje osim urednika i novinara da će ta uređivačka politika biti nezavisna, korektna, poštena, istinita, objektivna i tako dalje. Dakle, problem svih nas i sve više biće način finansiranja. Radio Sombor ne može sam iz prostog razloga što emituje 2 sata dnevno programa na mađarskom jeziku, što emituje 2 sata nedeljno programa na hrvatskom jeziku, sat i po nedeljno programa na bunjevačkom jeziku, što pokušava da gaji i neguje i deo obrazovnog programa, imamo tu i abecedu zdravlja, trebalo bi raditi još neke projekte, nažalost, kada imate jedno javno preduzeće koje upadne u probleme, onda se mlađi ljudi koji se lakše snalaze raziđu, vama ostane jedna stara, nepripremljena redakcija za tržišne trendove i onda imate taj problem, a na kraju krajeva i ne znate šta ćete s tim ljudima. Tako da je u nekoj privatizaciji svaki budući vlasnik bi se preodlučio da otvori novi medij nego da kupuje nešto što gde mora da nasledi sve one boljke koje vučemo još iz statusa javnog preduzeća. Pa odmah da nastavimo na priču o radiju. Evo, da vas Zorica Dučić, urednica Radija Fortune, koji je privatni radio od početka, kakva je situacija kod vas, obzirom da, evo ovdje imam podatak da više od 70% novca koji su namenjeni medijima u Srbiji, koji ide iz budžeta, više od 70% se izdvaja za javna preduzeća medijska. Kakva je situacija u jednom privatnom mediju i koji treba kompletan svoj program da iznese sam? Dobro večer svima, pre svega. Pa, situacija u medijima je izuzetno teška. Ja verujem da ćemo se svi složiti da su mediji danas naročito okosnica i imaju primat u građanskom društvu. Radio Fortuna program emituje od 1998. godine i isključivo za ovih 14 godina našeg rada. 100% smo finansirani iz marketinga. Dakle, svi naši pokušaji ka budžetu opštine Sombor, ka pokrajinskom sekretarijatu za informisanje sa projektima su ostali bez ikakvog uspeha. Mislim da je situacija u elektronskim medijima čak i teža nego u pisanim medijima danas iz razloga što mi od dodele frekvencije Republičke radiodifuzne agencije pored obaveza koje imaju pisani mediji, imamo još 4 mesečne obaveze. To su naknada za korišćenje radiofrekvencije Republičkoj agenciji za telekomunikacije, zatim naknada za emitovanje programa Republičkoj radiodifuznoj agenciji i još imamo 2 autorske agencije, SOKO i OFPS, koji prema nama izlaze sa cenama koje nisu nikako beznačajne. Recimo SOKO i evo primjera radi, Radio Fortuna kao lokalni radio u Somboru i gradu do 100.000 stanovnika, samo Sokoju treba da plaća mesečnu obavezu od nešto više od 35.000 dinara. Kada je u pitanju budžet i raspodela budžeta opštine Sombor, mislimo da za informisanje izdvaju jako malo. 4.700.000 je 2008. godine bilo raspodelom tog budžeta, od toga 1.600.000 za radio i TV prenose i pisane medije. Realizovano i 3.100.000 za informisanje nacionalnih manjina. Slažemo se svi da treba informisati nacionalne manjine, ali ja postavljam pitanje šta je sa većinom. Budžet za 2012. godinu također je predvideo sličnu situaciju, 3.000.000 za nacionalne manjine i 1.600.000 za radio TV prenose i jedino Radio Sombor dobija. Koliko je iz tog budžeta koji sad je raspolažete i koliko je možete?
jako teško i jako malo. Radio Fortuna za 14 godina delovanja je bila godinama najslušaniji radio u lokalu, čak i kad je 7 radio stanica emitovalo program. Naša slušanost opada iz tog razloga, jer mi ove obaveze prema državi moramo da izmirimo svakog prvog meseca. Dakle, gde možemo da uštedimo? Možemo da uštedimo samo na radnicima, a bez toga naravno da nema ni unapređenja ni kvaliteta novog programa. Evo što je zove, Snažana Beljanski, urednica televizije, također se radi na elektronskom mediju koji je potpuno privatan, vezan je, da kažemo, sa RTV-om na neki način, a vi ste taj medij koji, ajde da kažem, ima ulaz neki u budžet na osnovu tih prenosa skupštine, ne računajući to drugih nekih projekata, nema od strane grada, pa ni, čini mi se, ni ostalih nekih ministarstva kulture, pokrajinskog sekretara. I iz vaše perspektive, šta je to što zaista nedostaje medijima u gradu? Pa jedino novčana sredstva. Dragi kolege, prvo da vas pozdravim. Gospodine Dorokoviću, se zahvalim što se pojavio i prisustvuje ovoj našoj tribini. Mi smo prva televizijska kuća privatna u Vojvodini, osnovana smo 1994. godine. Trudili smo se zaista svih ovih 18 godina da budemo nekako nezavisni, odvojni od politike uopšte, mada smo sve ovo vreme pratili politiku, tako. Što se tiče televizijskih prenosa, kada je u pitanju Skupština grada Sombora, mi to radimo već dugi niz godina, po jednoj vrlo niskoj ceni, jer trudili smo se uvek da izađemo u susret i našem gradu i našoj opštini na uštrb nas, na uštrb televizije. U toku prošle godine, mislim da je to nekih 200.000 dinara. Vi ste, čuli smo podatak da je za TV i radio prenose skupštinskih zasedanja planirano 1.600.000 dinara. S obzirom koliko je bilo skupštinskih zasedanja, mislim da je nekih 220.000 dinara prebačeno televiziji Kanal 54. To je sve što smo dobili od grada. Što se tiče projekata i nešto drugo, grad nikada nije ni imao nekih planova, niti konkursa za tako nešto. Mislim da kada bi se odvajalo samo onoliko koliko je predviđeno budžetom, dakle 2% na ceo naš budžet, da bi svi mi bili zadovoljni. Dakle, ne samo televizija Kanal 54, već i Radio Sombor i svi ostali mediji, i televizija, ne znam, Spektar i ova druga televizija i Radio Sombor. Dakle, samo kada bi se ta sredstva koja su planirana budžetom opredelila zaista za delovanje. Novčana sredstva su jedini problem, zato i nema toliko emisija koje su u našoj produkciji, jer sve to traži određena sredstva. Kao što je Zorica rekla, sve se svodi onda na uštrb radnika da preživimo. Mi smo povezani tako što delimo neke naše resurse, prostor, ali isto tako plaćamo sve ove dažbine koje je Zorica navela, tako da dosta je teško. Hvala lepo. Hvala još jedan put što ste uspeli da stignete na, eto kažem, ovu našu malu medijsku pričicu o Somboru i uopšte novinama, radijima i televizijama koje ovde žive i opstaju. I evo za vas pitanje. Podatak koji kaže da 8.957.000 se izdvaja godišnje za medije u gradu na osnovu istraživanja. 5 medija se finansira, to su Dunataj, Somborske novine, televizija K54, RTV Radio Sreće i Radio Sombor. Od toga 48% čini mi se odlazi u javna preduzeća tih sredstava. Sve ostalo je namenjeno, sve ostalo, znači nekih 52 je namenjeno privatnim medijima. Pre svega, znači pre tih cifara, bitno mi je ko je nadležan za medije u gradu i ko bi bio taj koji bi mogao da dao odgovore neke ukoliko mi imamo vezano za naš život, opstajanje i javne informacije. Pa pre svega krenut ću od kraja vašeg pitanja ko je zadužen. Pa zaduženo je svakako gradsko veće. Mislim da je gradsko veće prava adresa i mesto za razgovor o tim stvarima.
Gradsko veće, kao što znate, ima nekih 8 nadležnosti, ja sada da ih ne iznosim, i to kao ljudi iz sredstava informisanja jako dobro znate, tako da mislim da je to prava adresa. Što se tiče preraspodele ovih sredstava iz budžeta, ja ću reći da je ono što Zakon o informisanju kaže, da do 3, čini mi se, posto, ako se ne varam, jel da, budžeta, opština ili grad može da opredeli za informisanje. Dakle, može. To zakon kaže, ne kaže mora. I to je slovo zakona. Dobra volja je lokalne samouprave da li će to da učini ili ne. U našoj situaciji, vi ste pomenuli egzaktne brojke, ja mislim da je, da se to tu negde kreće, ako se ne varam. Nemojte me sada držati za reč, mogu vam vrlo, i vi to možete vrlo lako nabaviti, šta je tačno, kako je šta pozicionirano, prema kojoj kući koja se bavi informisanjem. I to je ono što, kako bih rekao, prilikom predloga budžeta, naravno, i gradsko veće je to koje predlaže budžet. Dakle, ono je vlasno i ono je prava adresa koja o tome može da razgovara i sa sredstvima informisanja. Da li je malo? Verovatno da. Da li su mala sredstva? Verovatno da. Da li su u skladu sa mogućnostima grada i ovog budžeta kakav jeste? Ja kao neko ko trenutno sedim tamo, kada uzmemo u obzir sve probleme i ono što se finansira iz budžeta, pa pogledajte i druge gradove koliko izdvajaju za informisanje iz budžeta, ja mislim da se mi tu krećemo, da smo tu u nekom proseku. Nismo. Jesmo u Donjoj Lestvici. Koliko? Apatin, dobro. Onda, izvinjavam se. Da, dobro. Mogu da, evo, dakle, rekao sam, slažem se sa vama, da li opština može grad više da izdvaja za informisanje? Da. Što se tiče, ja bih malo da porazgovaramo i o kvalitetu informisanja. Mislim da smo svi profesionalci ovde, svako u svojoj struci. I ajde da se pogledamo u oči i da se pitamo kakvo je informisanje u našem gradu. Da li je to samo pitanje para? Ako na, recimo, ja ću uzeti primer, nećete mi uzeti za zlo, ne znam, svoj info objavi na, kaže, gradski ministri. Dakle, informacija je netačna, neprecizna, neko može da je tretira kao malicioznu, a neko može da je tretira kao neznanje ili amaterizam. Možda nisam naveo najbolji primer, ali razumete me šta hoću da kažem. Mislim da i o tome možemo da porazgovaramo koliko je, do koje mere informisanje u našem gradu profesionalno. Ja neću da generalizujem stvari. I u toj branši svakako postoji i časnih profesionalaca koji se drže kodeksa novinarstva, ali ima i velikog amaterizma. Ja mislim da je i to jedna od tema o kojoj možemo da porazgovaramo. Slažem se, potpuno sam saglasan da treba više da se izdvaja za informisanje. Kako su izvršene neke privatizacije, ne znam, Radio Sombora, po meni prebrzo, naglo i tako dalje, pa dođete u situaciju, aha, kupi neko privatno lice radio sa frekvencijom i onda pokušava sve vreme da se nakači na budžet. Pa, ni to mislim da nije u redu. Sa sve platama i sa sve dugovanjima koje pravi i tako dalje i tako dalje. Evo, najdivu da damo reč. Dakle, ja možda imam da... Što ne znam baš detalje, sve raspodele sredstava u Somboru, govorit ću više na ravni principa. Dakle, u medijskoj strategiji koja je usvojena u septembru, i mislim da se taj deo neće menjati, je predviđena i akcionim planom izmene zakona o lokalnim samoupravama. Tu će da stoji sledeće, ako se to sprovede u delo. Da je opština obavezna da izdvaja 2% od budžeta za informisanje, i ono što je još bitnije jeste obaveza da ta sredstva se ne dodeljuje arbitrarno, nego kroz nezavisnu komisiju, i ono što je još jako bitno, u skladu sa
jasno definisanim javnim interesom. I što je takođe bitno, znači neće se finansirati mediji kao mediji, nego medijski sadržaj, što znači projektno finansiranje. Inače, pre dve godine su novinarska udruženja, među kojima i naše nezavisno društvo novinara Vojvodine, uputilo je i bilo je na sastanku sa tadašnjim ministrom lokalne samouprave, uputili smo jedno pismo svim lokalnim samoupravama u kojem je ministarstvo i udruženja bili potpisnici, u kojem smo, znači to nije bila nikakva zakonska obaveza, ali kao neko pozvali smo ih na primer dobre prakse, da upravo na taj način se finansiraju mediji, odnosno medijski sadržaj. Ovo istraživanje o kojem Sava govori jeste zapravo istraživanje koje su takođe radile novinarske i medijske asocijacije u saradnji sa fondacijom IREX i mi smo tu konstatovali nešto zapanjujuće. Zapravo zapanjujuće je to što novaca u medijskoj sferi ima apsolutno dovoljno i uvek je problem preraspodele tih sredstava. Uvek je problem arbitrarnosti pri raspodelu tih sredstava. Sa druge strane, mi imamo veliki broj medija u Srbiji, govori se o broju 1100, ali se neprestano menja, postoje razni podaci, zato što su mediji na različitim nivoima registrovani, postoji piratski mediji i tako dalje, sad da vas ne gnjavim tom pričom. To je posledica između ostalog i činjenice da je 90. godina inflacija medija namerno proizvedena, da bi se utulili ti glasovi nezavisnog novinarstva. Kao i mnogo što iz 90. godina, tako je i taj broj medija posle 2000. godine legalizovan i legitimisan. Ono što je bitno reći, to je možda teško reći, ali definitivno na našem tržištu medijskom ne postoji osnova za postojanje tolikog broja medija. I definitivno ćemo mi u sledećih godinu, dve, tri ili četiri prisustvovati gašenju velikog, nećem reći velikog broja, ali značajnog broja medija. Ono što je tu problem jeste ko će odlučiti koji će medij da opstane, a ko ne. Da li će odlučiti medijsko tržište, čitaoci, slušaoci i tako dalje, oni koji se reklamiraju u medijima ili oni koji raspoređuju sredstva i na direktni način stvaraju nelojalnu konkurenciju. Ako se medijska strategija napokon ne redefiniše i ubrza i omogući stvaranje nekog medijskog tržišta, onda će medijsko tržište samo vršiti selekciju medija, a ako se to ne desi, onda će zapravo predstavnici vlasti na raznim nivoima odlučiti koji će medij opstati, a koji će se ugasiti. I to je veoma opasno. I u pitanju, da li će biti medijski projekat, to što je Nedim, mnoge opštine to već primenjuju. Zašto Sombor ne bi to, pa da, jel, onda meni... Ministarstvo kulture samo da radi na projektno financiranje, ne računajući Tanju koji je... Znači, da li postoji bolje, da li se o tome uopšte razmišljalo da se tako nešto uradi? Ja mogu da vam obećam da ću se založiti u veću da postoji deo budžeta iz koga će se finansirati upravo to, programi kojima budu konkurisale medijske kuće. Evo ja ću navesti primjer našeg komšija u Apatinu, gde samo vezano za elektronske medije, znamo da je budžet opštine Apatin više nego duplo manji nego budžet opštine Sombor. Lokalna kabelska televizija u Apatinu dobija 5 miliona godišnje iz budžeta, a Radio Dunav, koji je u rangu Radio Fortune kao lokalni radio u Somboru, dobija 2,5 miliona iz budžeta opštine Apatin. Obzirom da su manji grad, naknade koje sam malo čas spomenula su za televiziju Apatin i za Radio Dunav niže nego što ih ima elektronski medij u Somboru. Ja mogu samo da se složim da je Apatin dobar primer za to. Ja i ovu tribinu i doživljavam kao neku razgovor i inicijativu koja će da pokrene jednu, pre svega stručnu debatu, gde ste vi ljudi iz medija i gde ćete ubediti u razgovoru sa gradskim vlastima doći do nekog modela i vašeg, da tako kažem, da bi i vama olakšan posao bio, a tiče se pre svega finansiranja
i dela kolača sa budžeta. To je suština. Dakle, Radio Sombor je u ovom momentu stara redakcija. Mi imamo, naš prosek je 50 godina, dobar deo ljudi je već zasićen tim poslom, oni mlađi koji su pokretljivi i sposobni, oni su se snašli i razišli. Da biste sad doveli nekoga ko je kvalitetan, vrstan novinar, obrazovan i spreman za oštru bitku na tržištu, opet on treba novac. Opet ne vredi da nekom kažem ovde zarade kasne 13 meseci, dođi pa da krenemo, pa kad mi to jednom napravimo, onda ćeš valjda imati i ti platu, tako više neće niko da dođe. Znači, vrtimo se tu u jednom začaranom krugu. Naravno da bi sve to moglo mnogo i bolje i kvalitetnije i mnogo više bi trebalo istraživačkog novinarstva, ali za to trebaju i izuzetno sposobni ljudi, izuzetno mnogo vremena i to strašno puno košta. To strašno puno košta. Jedan istraživački projekat, bilo koji, neću imenovati da opet ne bismo otišli u pogrešnom smeru, košta strahovito mnogo. Mi ovde, eto, pljuckamo tako kako možemo. Uglavnom se bavimo daktilografijom, prenosimo saopštenja političkih stranaka, prisustujemo konferencijama za novinare. Vrlo retko, zaista, i ovo ide i na moj račun, vrlo retko ćemo naći jednu istraživačku temu, pravu temu, odrađenu onako maksimalno kako bi to moglo. Za sada još uvek trčkaramo po konferencijama za novinare i, eto, tako, povremeno nešto napišemo. Ovo što ste sada govorili, ja sam pre svega na to mislim. S druge strane, kakva je pozicija naših dopisnika koji izveštavaju za velike štampane medije? Nije li vaša pozicija sjajna? I pitanje šta će tamo urednik objaviti, da li nešto što je nama ovde u Somboru bitno ili što će se uklapati u neku informaciju tamo njima važnu za novine, i još ako je senzacionalistička, onda je to avalja i tako dalje. Nemam ništa protiv senzacionalizma i naprotiv, nekad je dobro i prodrmati čitavu stvar, ali onda se, čini mi se, dobija i neka slika koja nije prava. Mislim, informisanje, kada govorimo o lokalnom informisanju, ono se ne svodi samo na lokal, ono je na toj relaciji vlasti i gradski mediji, a uvek je to priča oko finansiranja, oko toga da li su vlasti zadovoljni kako mediji izveštavaju ili ne, po definiciji, kao i kultura, oni su uvek negde u nekom sukobu i treba da budu, i treba da postoji taj kritički odnos. Ali, mislim da ima mnogo tema za razgovor i sad smo ih slučajno ili ne dosta i otvorili. Ja bih zaista predložio da u cilju boljeg informisanja i bolje pozicije ljudi koji rade u informisanju i kuća informativne koje egzistiraju u našem gradu, da evo inicirate i vi jedan, čini mi se, plan razgovora i predlog rešenja koji može ići i na gradsko veće, a mislim da su i ove neke debate javne jako dobre za to. Da, upravo je to bila i namera, znači da zajedničkim snagama i ljudi koji su tu, medijski radnici, da oni ja sam čovjek koji živi u ovom gradu, da budu potpisnici tako nečega i da se inicira priča i stvori mesto u budžetu za somborske medije koji će, opet kažem, projektno biti finansirani. Ono sa somborskim novinama ne da nije bila namera da sad na taj način tražimo novac, nama je to informacija, mi procenjujemo šta je informacija, šta nije. Ne na taj način, ali da se projektno finansiranje i da dobijemo kvalitetniji program i bolji sadržaj u svemu tome. Ako budemo išli na ta 2%, što znači na ovih postojećih, hajde ih zaokružimo na 9 miliona, znači na 2% bi bilo praktično uduplavanje tih sredstava, možda još i više. Vrlo, vrlo mnogo bi moglo da se uradi po pitanju medija. Radio Sombor, Fortuna. U ovom slučaju, ono što bih ja volio da vidim, da vlast ide prema medijima
zbog onoga što treba da uradi i mediji također da steknu bolje uslove za ovo što ste rekli, kvalitetniji rad. Ostali smo bez kadrova u novinarstvu. Ostali smo bez uslova tehnički za bolji rad. Ne može se sa starim stvarima, a i ni sa starom pameću, ići u susret tim novim izazovima. U Intra, ako Sombor hoće da bude grad, ne samo na papiru grad, mora da ima institucije koje govore o tome da je ovo grad. Da ima je dobro pozdravište, da ima, da ne govorimo sve o tome. Mediji su dio toga. Nezavisni, slobodni mediji. Oni koji misle argumentima. Pomoći će svima kojima je do istine, a bez istine nema ni slobode. Većina onih koji su od 2000. Pa do sada bili na vlasti, ne govorim ja, ja sam vanstranačka ličnost, ne bi bili ni u prilici da dođu do položaja da je bilo slobodnih medija. Znamo kakvi su, znamo šta su radili, znamo sve, ali nemaš uslova da to bilo daniš. Nema. Nama treba jedna jaka dopisnička mreža, ali ona je ugrožena. Mi nemamo više dopisništva politike jakih medija. To što ima i kako funkcioniše, upravo je gospodin Turlaković kad kaže, pitanje je koliko se i šta se objavi, da li u interesu njihovi. A Sombor je na nekoj crnoj listi. Uglavnom čujemo, pročitamo u većini medija ono ružno što se događa ovdje. Zašto? Nije krivo dopisništvo. Ja dobro znam, sam sam toliko hljeba pojeo dopisničkog. Nego interes medija da poveća tiraž. Prije će objaviti u ovoj kući ono što se eto dogodilo. Nego da je ova kuća jedna, govorim konkretno ovdje, od najnaprednijih ustanova u Srbiji kada riječ o uslovima kojima djeca žive, šta se zbiva i tako. Prema tome, moj prijedlog je da ovakve tribine budu češće, da bude više ljudi koji će progovoriti, radio, novine, televizija. Postoje zbog onih koji gledaju, slušaju i čitaju. A ne samo radi sebe. Lokalna vlast mora da nađe mogućnosti da priđe. Jer u novinarima, u onom smislu što ide ka istini, imaju saradnika. Mi jesmo jedno naspram drugog i uvijek treba tako da bude. Ali između nas, kao most, jeste istina. Mislim, čisto da imamo uvidu, odnosno koliko sama proizvodnja pravog programa iziskuje kako ljudstva, tako i prostora u tom radu i koliko je sad moguće se uopšte posvetiti tome? Vrlo je loša situacija, evo kod nas, na primer. Mi više ne proizvodimo neki program, osim onog informativnog dela. Imamo neke emisije, dosta sredstava treba za jednu pravu emisiju, to uključuje i ljudstvo i tehniku. Mi za sad imamo vrlo mali broj ljudi koji radi, svi smo tu negdje od početka, ljudi su odlazili isto kao iz Radio Sombor odlaze jer nisu zadovoljni svojim statusom, ne mislim statusom koje, da li su podržani u kući, da li imaju slobodu da rade, mi smo od uvek imali slobodu izražavanja i svog viđenja vesti, ali ne žele da rade za tako male pare. Ajde da budemo bukvalni. Puno para treba, mi zato i ne proizvodim neki program koji smo možda radili pre, to su neke bile emisije tipa dečjih emisija, zatim emisije o zdravstvu, o kulturi, bilo je i više ljudi i više sredstava. Pazite, ne možemo stvarno da se merimo zato što smo pre 10 godina u Somboru imali firme koje danas ne rade. Imali smo više mogućnosti, dakle, u marketingu da ih predstavimo, više sredstava je dolazilo i sa te strane. Više sredstava smo dobijali i od lokalne samouprave. Danas je situacija takva kakva jeste, mislim da tu lokalna samouprava treba više da učini, dakle, da obezbedi ljudima da mogu da dođu, da finansiraju, ne u medije, već u proizvodnju, da se ljudi zaposle, tada će i nama situacija što se tiče nekih stvari biti bolje. Ali što se tiče same proizvodnje programa, ona je skupa. Televizija je jedna skupa igračka i veoma je loša situacija. Meni je žao što
nisu tu i neki ljudi drugi koji bi mogli reći, ja ne mogu da tačno kažem koliko košta jedna emisija, mi, naše emisije su veoma jeftine. Evo, skupštinski prenos, samo u okruženju, mislim da je to u Odžacima, negde cifra, ajde da ne budem baš onako konkretan, i negde oko 30.000 dinara. Mi konkurišemo sa nekom cifrom od 10.000 do 15.000 dinara i nismo sigurni da ćemo naići na razumevanje, jer je to puno sredstava za skupštinu. Za gradsku upravu. Za gospodine Tomatića, samo sad pitanje, je pomijela ta cifra od 8,9 miliona koja se izdvaja za medije, čuli smo kako, s obzirom da su u toku verovatno te pripreme radnje za budžet za 2013. godinu, znači kada reč o tim izdvajanjima za medije, da li će to sve ostati isto kao ove godine, da li će biti neki promjena u kom pravcu? Promjena će biti s obzirom na opštu situaciju u zemlji, kakva je, mislim da će... Ne, pa definitivno, to je jasno iz aviona da i ove, da neki predlog nacrta budžeta za sledeću godinu neće biti mnogo veći, ne znam kako izdaša. Ali sigurno, u to sam potpuno ubeđen, da je možda sada praviti, možda je malo i kasno, ali nikad nije kasno, da se upravo kada se budžet nekako kroji i sprema, da upravo i sa vaše strane bude neka inicijativa u vezi toga. Ja mislim da bi bilo razumno i dobro da u budžetu postoji jedna pozicija koja bi upravo finansirala projekte kuća koje se bave informisanjem na teritoriji našeg grada. Po projektu. Eto, to mislim da je razumno i normalno. Slažem se da je situacija u medijima alarmantna, pogotovo lokalnim i regionalnim medijima, i da je potrebno nešto što se zove gašenje požara. Ima jedna dobra vest u čitavom tom moru loših vesti, jeste da pojedini donatori koji su bili prisutni u Srbiji krajem 90. i sami početkom 2000. pa su izašli iz medijskog sektora direktno, da podržavaju medije, sada planiraju da osnuju nešto što će se zvati medijski fond. Još uvek je trenutno nedoumice da li će to biti fond tipa revolving fonda, znači neka vrsta kreditnog fonda, ili će biti fond opet koji će finansirati medijske sadržaje ili neke delove unapređenje rada redakcija po projektnom sistemu. Ja mislim da bi to trebalo već u početkom februara da počne da funkcioniše. Oni su konsultovali sa novinarskim medijskim udruženjima, mi smo rekli da im to lepo zvuči, taj revolving fond, zato što je on sam sebe održava, ali mislim da kad daju kredit medijima, da mediji neće biti u stanju da vraćaju, da je sad potrebno gašenje požara i da u prvoj fazi to bude ono kao bukvalno putem donacija, a možda u nekom sledećoj fazi da bude i taj revolving fond. Eto, to je to. Dobro. Mene zanima, pomenuli ste medijsku strategiju da je završena i koliko je istinito da još uvek politika, dakle, je ta koja upravlja medijima. Da li je istina da su lokalni mediji na udaru? Pa naravno da politika uvek, znači to je stvar političke odluke, sama medijska strategija je dokument u kojem vlada saopštava svoju nameru šta pokušava da radi u medijskoj sferi. Nova vlast je najavila, kako sam rekao, redefinisanje medijske strategije, ali oni sami ne znaju šta je to redefinisanje medijske strategije, jer te četiri glavne osobe u Ministarstvu kulture su upoznate sa medijskom politikom, koliko je četiri neka slučajna građanina Aranđelovca gde je bio taj sastanak. I to je, nažalost, kao pokazatelj jedne nekompetentnosti nove vlasti. Nije ni prethodna bila puno bolja, ali ovo je baš potpuna katastrofa, iskreno govoreći. E sad, ono što je tu sad bitno u čitavoj toj priči jeste da ta medijska strategija ima jedan veoma bitan element, a to se zove akcioni plan. U tom akcionom planu je taksativno nabrojeno koje svi zakoni moraju da se menjaju i u kom periodu, koji novi zakoni treba da se donesu. Između ostalog je bio zakon o državnoj pomoći, počeo da funkcioniše od početka ove godine, ali apsolutno nije jasno, nije određeno pod zakonskim aktima kako on ima uticaja
na medijsku sferu. Sad da vam ne objašnjam detalje, to je bitno za Tanju, detalj, pošto Tanju predstavlja nelojalnu konkurenciju i tako dalje. 18 meseci od usvajanja medijske strategije trebalo je da bude donesen novi zakon o informisanju, zakon o elektronskim komunikacijama, zakon o javnim servisima i drugi medijski zakon, zakon o koncentraciji, medijskoj koncentraciji, slično, koji je još pod upitom. Prošlo je već 15 meseci, nijedan od tih zakona nije priveden kraju i ne zna se o čemu se radi. Mi smo, znači, dobili obećanje od novog ministarstva da ćemo u roku, znači, tada je bilo 15 dana, sad je već to 5-6 dana, dobiti odgovor šta oni planiraju sa tim, kad će, da li će biti regionalnih javnih servisa, šta će biti sa Tanjugom, šta će biti sa medijima, recimo, nacionalnih manjina, kakva je njihova politička odluka, ali moram da vas upozorim da to samo nije dovoljno, jer onda ide vlada, koja će opet usvajati tu redefinisanu strategiju, a onda ide čitava ta procedura novih zakona kroz skupštinu, amandmani i tako dalje, tako da će moguće da od te početne priče, čak ako bude idealno do konačnih rezultata, da će se mnogo toga razvoditi. Zorica, za vas pitanje, pošto najmanje ste učestvovali, sad me zanima ovako, ako mi stignemo do tog konkursa, projekata, po vašem mišljenju, ko bi se trebalo da sede u toj komisiji i na osnovu čega, ko će donositi odluke o tome čiji projekti prolaze i koji su to zadovoljavajući, odnosno projekti koji su ispunili kriterijume? Pa svakako da bi to trebali biti ljudi koji su bar jedan određeni period proveli u medijima, radeći za medije, blisko sarađujući sa medijima, koji će moći da predvide. Dakle, vi kad podnesete projekat, to je, i znamo kako su se do sada rešavali projekti, Radio Fortuna nikad nije bila bliska bilo koje političkoj partiji, a znamo ka pokrajinskom sekretarijatu za informisanje, to sad nema veze sa opštinom Sombor, kako, na koji način su se sredstva dodeljivala. Dakle, ako bi se to ozbiljno radilo, to bi trebali biti ljudi koji kada pročitaju taj projekat mogu da predvide kako će taj projekat izgledati u samoj toj realizaciji potpuno do kraja, a mislim da to ljudi, da to ne mogu ljudi koji nisu iz struke ili blizu našoj struci i koji nisu imali iskustva u tom poslu. Stipo, koliko u stvari problem predstavlja takozvani internet radio BB koji se pojavljuje pod tim nazivom i emituje na zemlji svoj prezenciji? Pa ja, meni ne predstavlja nekakav problem. Mislim, to je problem države. To nije problem nekakve nelojalne konkurencije, jer mi smo potpuno dva različita sveta. Ono što oni rade, mi ne radimo i tako dalje. Ali mene samo interesuje na koji način država ostvaruje sva ona sredstva koja mora da plati Radio Fortuna i Radio Sombor od nekog ko nema dozvolu za rad. To je jedan veliki problem, to je prestup prema državi, ne prema bilo kome od nas iz lokala. Znači, da li država ima instrumente da takve stvari rešava? Nije Sombor specifičan po tome, u Novom Sadu i sad ima 5-6 divljih radija. I nije mi jasno na koji način Republička agencija za telekomunikacije vrši monitoring i konstatuje i pošalje opomenu i dalje prestaju sva pravna sredstva da se ta priča završi. A čini mi se da nije baš tako, evo primjera, televizija koja beše Avala je nestala. Da. Da, mislim, tako je sve vremeno i BK televizija nestala, znači kad se ima volja mogu da se rešavaju i takve stvari. Ja bih samo kratko, ja se ne bih potpuno složila da ne smeta uopšte, mislim i mi smo programski daleko od BB radija, ali smeta, ne plaćaju ništa i jesu ipak nelojalna konkurencija. Evo, malo koji smo spomenuli, spali smo na STR, a njih zanima cena koju mi njima ponudimo, jeli? A ne bave se mnogo programskim sadržajem i kada oni dolaze sa nekoliko puta nižom cenom, ne možemo reći bez obzira na programski sadržaj da nemamo problem sa nelojalnom konkurencijom. To je problem koji 4 godine nije rešen, više od 4 godine je prošlo od proteklog konkursa. To je problem države, ne lokalne samouprave, mada ja mislim da bi lokalna samouprava nešto mogla da učini po tom pitanju. Postoje neke gradske, lokalne, tržišne inspekcije, inspekcije rada i tako dalje. No dobro, ipak mislim da je to prvenstveno problem države. Što se tiče piratskih medija, to je piratskih emitera,
Tu se dešavaju neki pomaci jako spori. Pre 4 godine je bilo oko 200 piratskih radio stanica, sada ima negdje oko 48. Dugo vremena su Republička radiodifuzna agencija, RATEL i Ministarstvo unutrašnjih poslova prebacivali loptu ko je kriv, ko ne može, postoje loše zakonske rešenje, nešto se tu pomaklo sa mrtve tačke, ali nedovoljno. I slažem se sa tim da je problem u tome što oni predstavljaju nelojalnu konkurenciju i ne plaćaju te silne tantijeme. A kad se radi o tantijemima, ono što je isto jako bitno jeste da su mediji u Srbiji dodatno oporezovani na način toga što recimo Republička radiodifuzna agencija i RATEL prikuplja sredstva koje su dovoljne za njihovo funkcionisanje. S obzirom da su nerealni tantijemi za frekvencije, za dozvolu za emitovanje, oni skupljaju mnogo više sredstava nego što i pored silnog truda uspevaju da potroše. I onda se dešava da recimo 50% njihovog sredstava prikupljenih oni vrate u budžet Srbije. Posebno to se može direktno nazvati dodatno oporezivanje medija. Naša ideja, o tome smo govorili, jesu dva rešenja tog problema. Prvi je da se spuste cene, ili drugo rešenje koje je bilo vezano za medijski fond, ovaj put državni, na ovaj što sam spominio donatorski, jeste da se taj novac, ako je već uzet od medija, da se i vrati u medije, možda isto putem nekih konkursa. To su sve neke rešenja koja postoje ne samo u zapadnim razvijenim demokratijama, nego i u nekim zemljama iz našeg okruženja koje treba iskoristiti. Ajde, još onda, zaključi sa tvoje strane, šta nam je činiti i kako da? Znači da se u budžetu predvidi stavka, jedna stavka u zavisnosti sad od mogućnosti, ne znam nija kolike će mogućnosti biti, koja bi finansirala različite projekte informisanja u somborskim medijima. Dakle, da li će to biti informisanje na jezicima manjina, da li će biti informisanje informativnih programa na web sajtovima ili šta god, ali da se i na osnovu te stavke raspisuju konkursi na koje bi mogli konkurisati mediji i da se ta sredstva na taj način dele. Pa evo, ja bih isto rekla kratko, znači do 2000. godine lokalne samouprave su imali svoje sredstva informisanja, mi tu ulogu preuzimamo 2000. godine. Bilo su mnogo srećnija vremena, to smo mogli, sada ne možemo. Dakle, usmerite ta sredstva prema lokalnim medijima pa ćete biti zadovoljni i bit će nam tačnije informacije, imat ćemo više novinara i samim tim možda ova vaša primetba o netačnim informacijama da će biti onda mnogo tačnije. Ali kad budemo na licu mesta, kad ne budemo se igrali, što je rekao kolega Benić, daktilografa i toliko. Evo, samo ovo malo što smo razgovarali pa smo shvatili da u ovoj oblasti ima i tekako mnogo problema i da je već odavno bilo vreme da se rešavaju. Radio Sombor je jedna posebna priča i čini mi se da zaista zaslužuje jednu posebnu pažnju u rešavanju tog problema. S druge strane, govorili smo o tome kako deo tog budžetskog kolača bi trebalo da pripadne i kućama koje se bave informisanjem. Ja jesam saglasan sa tim i mislim da treba pomoći u meri u kojoj je to mogu. Kada se govori o finansiranju lokalnih medija, mislim da je naravno ključna stvar transparentnost, to je ono kao to mislim da se svi slažu. Druga stvar jeste projektno finansiranje, to ponavljam, to je veoma važno. Treća važan pojam jeste javni interes, imati u medijskoj strategiji tačno izlistan javni interes. Svaka opština može specifikovati javni taj interes, pošto on možda opšti, možda nešto ima u opštini što je jako bitno. I na osnovu tog javnog interesa se raspisuje konkurs za projektno finansiranje i na osnovu tog javnog interesa se i dodeljuju sredstva. Mislim da je stvar u principu jednostavno treba dobre volje i ovako, gospodin Torlaković, ako se zaista i obistini sve to, mislim da onda jedna veoma dobra vest može otići iz Sombora, da je gradska vlast pronašla način za finansiranje medijskih sadržaja u skladu sa dobrom praksom evropskih zemalja. Hvala.
Hvala lepo. Ostajem da vam se zahvalim što kako gostima koji su svako na svoj način i svoje perspektive predstavili medijsko stanje, čini mi se na pravi način, i naravno se zahvalim što ste bili i čuli sve ovo i nadam se će u vašem mediju biti prostora za celu ovu